Danas u praktičnoj ženi. Sendviče sa namazom od avokada i nadevom od pečuraka spremaju nam Nikolina i Saša Kapor. Šti, Saša? Ajde, ljubav, izvoli. Ćemo zajedno. A zajedno. Ozva, Nikola, pa. Ja, ko bi volao ovo da probam? Brzo se spremaju, vrlo su dekorativne, a ukus je neponovljiv. Kokos gnezda, savršenstvo ukusa za prave sladokusce. Milica je smršala više od 50 kilograma, ali kao posledica prevelike gojaznosti ostao je ogroman višak kože. Zajednički smo rešili i ovaj problem, a ona je svojom novom energijom zasenila sve u studiju. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.